što hoću ja da ti kažem? Ja da sam ja muško u ovoj vezi. Ja sam muško u ovoj vezi. Zašto se dereš? Samo sam teo da ti kažem to, da sam ja muško. Ali zašto se dereš? A samo sam teo da ti objasnim. Zašto? U ovoj vezi. Ja sam muško. Zašto se dereš?